Dragi zvezdaši, šaljemo vam veliki pozdrav i želimo dobrodošlicu u novo izdanje emisije Zvezdaški pretres. I ovog puta započinjemo od najaktuelnije teme, to je svakako utakmica koju su fudbaleri Crvene zvezde odigrali protiv Voždovca i pored čak 8 udaraca u okvir gola, samo su dve lopte završili za leđa čuvara mreže i možda je to najveći problem. Nažalost, tako je. Nije naročito vedro jutro na Marakani i pored ovog jakog sunca, posle utakmice na Voždovcu, vidite to i po igračima koji su iza nas. Nema potrebe da ističem da je poraz svima teško pao. Nema opravdanja u suštini. Loša partija, to se vidi. Voždovac je odigrao hrabro, ja mislim da su stvorili 4 šanse, dali su 3 gola, zapravo 3 šanse, 2 gola i jedna je bila to direktna greška. Međutim, Zvezda prosto nije imala dan, to se videlo. Nekako kolektivno se desilo da se svi igrači uklope u to. Postigli smo u drugom poluvremenu 2 gola, međutim primili taj jedan koji posle nismo mogli da nadoknadimo. Onako, sa strane gledano, kao neko ko je bio tu uz teren, videlo se da želja nije sporna, ali da je nekako ta koncentracija, pre svega u završnici, ono što si ti rekla, nedostajala. Mnogo šuteva i pored gola, imali smo, ako se ne varam, oko 30 šuteva ka golu, samo 2 u gol, prečku, nekoliko zicera. To je ipak bilo previše da se sve promaši. Otvorili smo loše meč i to je kasnije uticalo. Međutim, ono što mi možemo da prenesemo sada i sa treninga je da je to ekipa zaista ozbiljno shvatila. Ne kao prosto, eto, desilo se, pa idemo sve dalje po starom. Vidi se po igračima da to ozbiljno shvataju. Veoma su zahvalni na podršci posle meča koju su dobili od navijača. To im je puno značilo, nekako ih je u trenutku vratilo. Bili su žestoko pali i onda je ta podrška mnogo značila. Videlo se po njihovoj reakciji posle, po povratku u slačionicu, i kažem opet i danas vrlo, vrlo ozbiljno su to shvatili, svesni reputacije koju su izgradili i činjenice da moraju da je opravdaju, da žele da je opravdaju prosto kada je tako visoka. I ono što posebno njima znači, a i naravno svima nama u klubu, je generalna podrška zvezdaške javnosti. To se vidi po komentarima na društvenim mrežama, kojih ima na stotine, i koji su u suštini komentari podrške ekipi, igračima, klubu. Vrlo malo je onih koji se, da tako kažem, žestoko ljute ili vređaju. Velika većina, 90% navijača je prokomentarisala da je to bio loš dan i da oni ostaju uz klub, da se spremaju za ono što dolazi, i to nam puno znači, kako nama u klubu, tako i igračima. Sve to utiče na njih i verujem da će rapidno popraviti utisak već na sledećem meču. Svakako se ekipa okreće razmišljanju o sledećem meču, a bit će to jedna lepa proslava jubileja naše Marakane. Svakako nas jedno lepo druženje očekuje u subotu na utakmici protiv Novog Pazara. Apsolutno, bit će to još jedan spektakl, tu nema dileme. Prilika da se igrači zahvale navijačima na podršci koju očekujemo u ogromnom broju. Svi znamo da proslave rođendana Marakane tradicionalno privuku ovu desetine hiljada ljudi. Očekujemo da će biti minimum 20, a nadamo se i 30, možda i više hiljada gledalaca protiv Novog Pazara u subotu. Navijači su takođe istakli poziv, pozvali su sve one koje dođu u dresu, da taj kolorit bude što lepši i što veći. Naravno, klub je spremio i niz zanimljivih akcija povodom rođendana našeg stadiona, a ovo je posebno važan jer Marakana puni 60 godina. Naravno, bit će tu i pogodnosti za sve navijače koje dođu. Možda i može da se otkrije u ovom trenutku. Ulaz na utakmicu će biti besplatan, to je već sada postala tradicija. Mislim da je ovo
peti put, ako se ne varam, da se rođendan Marakane obeležava tako što se širom otvore vrata za sve zvezdaše, pošto će ovo ići po objavljivanju te vesti, sada to mogu i da kažem, dakle besplatan ulaz, poziv svim zvezdašima da dođu, da podrže ekipu. Pre te utakmice će se desiti i žreb za Ligu šampiona, pa će eto biti još jedan povod više, ali mislim da će najvažniji povod svakako biti želja navijača, odnosno igrača, da se zahvale navijačima na ovoj podršci koju su dobili posle realnog kiksa protiv Voždovca i da to pre svega garantuje spektakl na terenu, a organizacione strukture kluba će se potruditi da spektakl bude u svakom smislu te reči. Naravno da podsjetim da je rođendan Marakane 1. septembra, ali da se on uvek slavi na Marakani u prvom sledećem meču kada je Zvezda domaćin, to je u ovom slučaju drugi, vrlo blizu, i mnogo razloga da se Marakana napuni taj dan, da se pokaže koliko navijači veruju u Zvezdu, kako u prvenstvu, tako i u obavezama u Ligi šampiona koje slede. Spomenuo si da sve strukture kluba rade na tome da se napravi i spektakl i pruži što bolje ugođe svima koji dođu. Radi se na atletskoj stazi, radovi su najavljeni, u toku su, a finalni proizvod vidjet ćemo baš na utakmici. Tačno, mi smo vrlo zadovoljni kako će atletska staza da izgleda, ali baš zato ne želimo da to unapred otkrijemo, želimo da se navijači uvere na samom stadionu kad dođu, ali generalno koliko je toga urađeno tokom ovog leta, može se reći da za rođendan navijači čeka jedna nova Marakana, od atletske staze do svih radova, naravno novog terena koji potpuno daje drugačiji utisak svemu. Atletska staza će da zablista i svi koji dođu imaće utisak i jasno će vidjeti šta je sve tokom leta urađeno na ovoj Marakani. Očekujemo do tada i centralna loža kao najprominentnije mesto na stadionu bude završena. Svi oni radovi o kojima smo pričali, zamena stolica, će biti do tad gotova, tako da Marakana će zasjati u potpuno novom sjaju i eto, na 60 godina ćemo moći da vidimo jednu praktično novu Marakanu i možda da se podsjetimo kako ona to izgledala u trenutku kada je bila završena, tako da će to biti jedan specifičan povratak u budućnosti. Imamo i posebno pitanje koje će zanimati sve one mališane ili njihove roditelje koji imaju knjige kod sebe i koji na taj način, zahvaljujući Zvezdi, mogu nekome da pomognu. Možeš li malo bolje da nam objasniš o koje akcije reč? Pa to je zapravo akcija koja je nastavak jednog niza koju smo nedavno pokrenuli. Svima je poznato da je naš klub posle osvajanja pari kupa u Petrogradu odlučio da nagradu za prvo mesto 50.000 evra uruči narodnim kuhinjama na Kosovu i Metohiji. To smo objavili, međutim to smo i realizovali u toku prošle nedelje i 50.000 evra je uplaćeno narodnim kuhinjama. Narodne kuhinje se staraju o svim onima koji su u problemu na Kosovu, redovno im dostavljaju obroke, hranu i to je vrlo važno. Vrlo važno istaći i naravno pozvati sve one koji gledaju ovu emisiju da se pridruže toj pomoći. Nešto pre toga smo bili na Kosovu, obišli smo manastire i crkve na Kosovu koje su zapravo stubovi očuvanja našeg naroda u južnoj srpskoj pokrajini, uručili im pomoć. Tom prilikom smo obišli srpsku enklavu u Orahovcu, toj deci uručili razne onako zvezdaške majice, sitnice i sve ono što im treba. Međutim, imali smo priliku da se upoznamo sa stanjem osnovnih i srednjih škola u Orahovcu i u Velikoj Hoči, koje je bukvalno 5 minuta odatle takođe jedna srpska enklava, i odlučili da pokrenemo akciju na našim mrežama za najmlađe, na mrežama Zvezda Kidsa, da pozovemo najmlađe da doniraju pre svega lektiru, ali i ostalu beletristiku za biblioteke tih škola.
i već sad smo naišli na odličan odziv. Znači, svi oni koji žele da doniraju knjige, mi smo se organizovali tako da mogu da upoznaju tom prilikom i zaštitna lica Zvezda Kids kanala koje dolaze kod njih praktično kući i preuzimaju te knjige, malo se druže sa njima. Imamo odličan odziv, verujemo da ćemo skupiti preko 500 knjiga koje ćemo donirati tim školama. Naravno, mi ćemo otići početkom sljedeće nedelje do Orahovca i odneti školski materijal, a ova akcija će trajati praktično ceo septembar i nadamo se da ćemo sakupiti veliku količinu knjiga koje bi potom toj deci i svom narodu tamo bila na raspolaganju u školskim bibliotekama. Zato pozivam sve naše najmlađe navijače da se jave. Naravno, mogu to i stariji da učine, mogu da donesu i u klub, da doniraju ukoliko im je lakše, da prikupe knjige, one koje su potrebne za školu i opet kažem beletristiku generalno, koja može da koristi. Mi ćemo se postarati za udžbenike i ostala nastavna sredstva i da pozovu, da se jave na našem Instagramu. Mi ćemo doći, pokupiti knjige, družit ćemo se, ko ne želi može samo da donese u klub i na taj način pomoći još jedan put našem narodu na Kosovu, doprineti bar malo da on tamo ostane i naravno nastavit ćemo se tim akcijama. Hvala ti najljepše, ja ću se priključiti tvom pozivu za doniranje knjiga, tako da ukoliko imate malo vremena, pogledajte šta je ono što biste mogli da odvojite, kako biste nekom pomogli. Naravno, očekujemo vas na Marakani ove subote, a do tada ostanite u Zvezda TV.